Dušan Đakić šutne, okej. Znači, krećemo lagano, nemoj odmah da me gruneš ono da... Terminologija je low kick, niski kick, šut imaš. Ovdje me šutiraš. Brate... Ajde, udari 30% sad. Ajde... 30, daj 30. 35, na pola do 50. Lakše mu je da ubrzaš. Ideš. Sad si ga prosto. Mišić pogodio. Prosto. Dobro. Baš sam čuo. Sad si ga prosto. On je 35. Brate, to. Nije jako, ali je baš pogodio. Daj telefon. Diži se. Ko je sve to ugasio u glavu? Što si tražio đavola, bako? 3. Ajmo svi double V u čatu za baku. Dobro, brate. Šta se smeti? Da, ugasio. Nije mu ništa. Sve te osiguraš. Sad znamo ko će gori u paklo ovdje. Čubre jedno. Pa rekao